Zdravo ljudi, kako ste mi ljudi? Evo idem spavat, pa se javljam kratko. Da eto malo vam se javim jako kratko. Pozdravljam sve, naravno Jokin kanal, pozdravljam laku noć Joka, prijateljice moja. Ziki, ziki, laku noć prijateljicama. Teta, za početnike, za šivenje, laku noć teta. Laku noć. Biljina, radionica, workshop. Laku noć. Elizabeta, Eli, to jest skraćeno. Laku noć svima, laku noć Kobra Boz, laku noć svima, pratite me, gledajte me, vidjet ću sutra kad ću snimat, kako, šta će biti, koji ću se raspored ipak napraviti, ne idem sutra ipak na groblje, ali eto, ići ću kroz tjedan na groblje, sutra ne idem na groblje, sutra ne idem na groblje, ići ću kroz tjedan, pa eto, pa ću vidjeti sutra raspored kakav će biti, mislim da ću sutra više odmarat, jer rano sam se danas ujutro, odnosno jučer ujutro digao. Pa eto, sve vas pozdravljam, ljudi moji dragi. Vi znate da ja vas volim, naravno, koji bi mene što podržavate, volite. Pa ćemo se mi družiti u idućim videima. Gledajte me, pratite me. Eto, pa se mi, ljudi moji, vidimo. Želim vam ugodnu, laku noć. Neka vas, dragi Bog, čuva i Majka Božja. Ljudi moji, pozdrav. Vidimo se.